Debeli kontrolor je na peronu čekao svoje pantalone. Bili su na kolicima među gomilom prtljaga. Nosači su vukli kolica. Hodali su na traške da bi vidjeli ako nešto slučajno ispadne. Persi je i dalje bio šaljiv. Njegov je vozač uvek isključivao paru pre stanice. Persi je hteo da iznenadi vagone tako što će da se ušunja na stanicu. Ali nisu ga čuli ni nosači. Kutije i torbe su poletele na sve strane. O, zajecao je Persi. Lepljivi džem je pao tačno na Persijevo lice. Šešir je visio na njegovom lampionu. Najgore od svega, pantalone su se lepo umotale oko njegovog dimnjaka. Svi su bili besni. Debeli kontrolor je zgrabio šešir. Moje, rekao je. Persi, pogledaj ovo. Da, gospodine, gledam. Moje najbolje pantalone. Da, gospodine. Moramo da platimo putnicima za uništenu garderobu. I moje pantalone su uništene. Nadam se da će ovo da te nauči da se ne igraš sa vagonima. Persi je otišao u dvorište. Bilo mu je neprijatno. Usput je sreo Jamesa. Zdravo, Persi, vidim da si našao šal. Ali u pantalone idu noge, ne dimnjaci. Rekao je i otišao pućkajući da prenese novosti Henriju. Te večeri su se Tomas i Persi odmarali u garaži. Persijev vozač je odneo pantalone i očistio Persija. Ložač je obećao da će sutra malo ranije da dođe, rekao je Tomas. Stigao je Henry. Nauživao se u vožnji sa posetiocima, a sada je i njemu bilo žao Persija. Vozač je rekao da će sutra da bude malo toplije. Neće ti biti potreban šal, Persi? Naravno da neće, odgovorio je Persi. Lokomotivama nisu potrebni šalovi, nego topli kotlovi, to svi znaju.